Dragi moj kume, ovo je pesma za tebe. Shvatit ću zbog čega. Dan kada sam prestala da pišem. Danas sam bacila sve što mi je palo na pamet. Bače plafona, olovku, papir, novi album King Diamonda, sve kroz prozor u komšinsko dvorište. Došlo je proleć. Crčulo cveće, umenule ptice. Poludeo moje babe ljubavnik. Deda se otrovao benzinom iz kanistera. Majka je htela da me ubedi da su mog oca vanzemaljci poslali u njen krevet i da ona nije kriva što sam se ja rodila naopako. A deca? Svoju sam decu izvela na pravi put. Nakon toga ih je neoprezno udario kamion. I na kraju sam, u nedostatku serotonina, mog dragog muža šutnula švalerkama i odrekla se pisanja. Dobro večer svima. Lekovita biljka. Dok oči traže, zli korov svuda niče. Ne mogu srce slagati da su to lekovite priče. Sve više se đubre plastične njive, monopol glamura prazni nam selo. Zaboraviše tradiciju igre žive, izgubiše draž i lice veselo. Zapadne podvezice o vratu nam vise, to silikon menja jedinstvene opise. Što ne rastegnemo lastiž preko poljane, što ne upalimo ognjišta nego toplane, da bi veći bio prestiž, što sa betona brzinski prelećemo iz prirodnog u buljuk morona. Zar svaku ideju dolar i internet donesu, malom detetu se ne leči duša zlatnom kasom. Gde je novizu? Pamte se ludaci što nekog raznesu i vrišti za robotom koji će hodati Marsu. Vetar nestajanja će zauvek da pirka. Malo nam godina za stvaranje dašće. Prinosim svetu muzu jer je lekovita biljka tu faktori života i smrti u jednu poruku bašće.